sam progutala ovu zadrugu. Spavanje. Nisam valjda dobro za šef. I S nosa. ko... Ne, gusto. Bože. Nisam još ni vraćala. I izašla iz četvorke, probušala opet i ostala. Ja se plašim tetovažu da uradimo kamar piercing. Ne, mene nije bolo na stomak. Ja svako kog pitam za tetovažu, meni kao... Oh. Na jeziku je dugo oporavak, to znam. Da, jeste, to je vjerovalo druže 5 sati leći. Bez prestanka. 3 sata sam bez anestezije. Bolelo jeste. I to sam radila prvo po kičmi. Brate, to najviše boli direktno ti udar u kost. Jer boli ovde? Da. Ovde boli. A to su ti kosti. Kosti, rebra, vrat, butina, ruke ništa. Butina te boli. Pa onda sve boli. I boli ovaj kraj ovde, ovo ne boli, na primjer. Ja sam imam tu neke trasovaža da ti boli bez teko pozbir. Tu da viš da stopalo. Na primjer, ovo mi bio najlepši, aj kažem, bol, da je nini bol. To je samo dok se zagreje. I onda, brate, mi je radio 3 i po sata i rekao sam ne mogu više, krenuo da mi ide ka rebrima ovde i kreće ovde da me probada i ja kažem pauza odmah. I ja se ohladila i kreće on, ma nema šanse, jedan ubod, ja se trzam ovako, ne mogu. Ja kažem maži krem, pola sata i onda sam izdržala ostali 2 sata. Mi ništa nisam osetila. Ja dočekam da završim leđe, brate. Božo, čekaj me, drugi dan dolazi. Je li žurka odmah, čim sutra da? Ne, mora ovo da se očisti sve. Tipa 3-4 dana. A ono ljudi dok se spreme. Pa baš zbog toga i razmišljam, ne znam ko je rekao odmah je. Pa i... Sutra da. U strojke nije bio, u četvorci bio 3-4 dana. Bude puno ljudi. Preko 1000 ljudi bude. Jo. Gde to je ovde, kod da se... I u novom delu. Ne. Ovde je bilo u... prošle godine. A posle dvojke je bilo u novom delu, ovaj deo bio zatvoren. A prošle godine je ovde bilo? Ne znam gde će biti sad. A vidiš da je dozvoljeno i da se sa sobom povedeš neko. A naravno, to nije dozvoljeno, bilo bi naše dozvoljeno. Pa jest. A pritom dolaze verovatno i zadrugari iz... prethodnih sezona. Upravo to. No, dolaze... Samo koliko zadrugara imaš iz prethodnih sezona, iz ove sezone samo 90 ovo je prošlo kroz kuću. Jebote, koliko sam vidio. Zbog toga ti kažem, zamisli ti, ti lupom pojedeš troj, četvoro, ona petoro, ja dvoje, troje i svako, znam koliko će to ljudi. A ja gužvu ne podnosim. Ne podnosim gužvu. Mogu da podnesem sat i po do dva i već krećem. Ja mislim da to radi celo obezbeđenje. Ja ću ja bila u dvojici. Taj dan otešu uradila kosu scena. Odem, uradim ja kosu. Kupim neki beli kombinezon. Boli glava. Nije bilo žal para. Kad sam videla kakav je, kad sam ja to obukla, odem, uradim crnu kosu, imam ovako do ovde, ravna, 700 grama sam imala na glavi. Ja dolazim, ulazim, niko da me primeti, niko ne može da me prepozna. Ja ulazim unutra, preko rampe prelazim, svi novinari stoje, vidim, niko me ne gleda. Taman ću ja fino da prođem bez intervjua, jer intervju ti traju sad sa tipom. Ne možeš da ih izbegneš, ne možeš i da kažeš svakom par... Ma ne, o, nastavljaj. I brate, i moja mama, kreten. Kaže, Mina! Prodere mi se, zove me. I oni kad su se okrenuli... Ti si trebala samo da si ti okrenuli. A ja vidi, meni u stomaku nije mi dobro, a ja ne mogu više, ja ono samo čekala da sednem. Kod tad je realno, tad pevala Maja Berović. Bio koncert. Tamo. I rekao, a ubera ti, tako sat vremena. Pa negde oko 10
bar da ostane. A da, 10 sati. Celu noć. I ja bila do 11:30. Ostavila mamu ovde, ja otišla na rođendan, imala rođendan. To je bio... A na primjer u dvoj... Da. Na primjer u dvojci je bilo odmah sutradan. E, to je problem. Kako ti da stigneš da odeš manikir, pedikir, da nađeš... Pa sve. Ne, dva dana kasnije je bilo. Da nađeš nešto da obučeš. Mikici je 11. Ja ću da zovem Dušicu, ima da ovde kombinezona ona. Dija, Dušica Grabović. Dija je uzela od nje onaj beli. Šta je sam, ja bi se odeći? Ja sam planirala, pa malo pre sam ti rekla, za klipse. Jer ne bih da radim na dogradnju. Hoću da pustim kosu, stvarno mi se oporavila i od pegle i od svega. Samo da je pustim, jednostavno da mi raste. To, te večeri sam mislila da uradim, da samo stavim klipse, isfeniram se, nađem nešto da obučem i to je to. Meni, brate, ja čim nemam na dogradnju, a uništim kosu. Zato što ja non stop imam ovu izlomljenu punđu. Non stop. Meni je prirodno takva kosa. Ja sad, eto, ispravljam da ne bi bila. Ako legnem s mokrom kosom, ustanem ko vrčava. Čim izađem, šišam je malo keratin i vraćam tejp na glavu. Zajebim. Tejp najjače na 8 nedelja menjaš na uništavati kosu. Šta je to? Pa i ja sam imala za novu godinu kad sam ušla. To se ni ne vidi da je na dogradnju. Da. Ti je tejp, onako, trake koje se lepe s jedne i s druge strane. I kad vežeš, tejp ti je u boji tvoje kose. Da, i ne vidi se. I ne vidi se. Jer nije previše kratka ni moja, ni tvoja kosa. I nešto ti ništa. I nešto ti. Pogotovo i na koliko stiga. Menjaš? No, sam ne vidim. To je 2 meseca. I lagano peraš kosu, sve, normalno, sve najnormalno. Sve. I kad uradiš keratin, sama si, samo osušiš kosu, bude ti ravno. Da, a, ne moraš ti grefeniraš. Koliko je? Keratin traje 3 meseca. Pa tako, 2. 2-3 meseca. Na trećem mesecu već ti je to. Ali to ti je ja kako hemija. Ja sam radila keratin prvo na svoje ovako kosu. Ja ne, kosu. Razumeš, ja ali, na primjer, ja nisam osušila s keratinom. Imala je ova jedna što mi radila keratin. Brate, njen keratin mi ništa nije oštetio kosu. Moja je bila i ravna mi je bila, bila meka. Meni je bitno da mi bude samo ravna jer ja ne mogu ići samo kosu, koji da, isto mi je mokšno. Ja kao operan, kao 10 minuta, 20, držim masku na kosi, kao ne. Malo da oporavim. Prođe 3,5 sata i ja odem i vežem punđ jer ne mogu jer mi je iz sva tako pršala. A kaži mi, koliko košta ovaj da se uredi tejlo? Pa nije ja iskreno ti kažem, ja sam samo jednom u životu platila na dogradnju. Ja nemam pojma kako idu cene za kosu. Ja znam kad sam radila jednu na dogradnju... Pa mora da bude euro i po ili dva. Ja po sam, pramenu. Ali ne ide ti pramen, to ti ide ali ceo. Ide ceo onaj, to ja kažem. Se, pa da, zbog toga pitam. Radila u Premium Beauty 1500 eur sam platila kosu. I stavljena. I to mi je bila najlepša kosa, vidi, niko nije imao takvu kosu u Srbiji, jer je ta meni kosa stigla iz Rusije, doneli mi sa sajma tamo gde su išle ove moje. Takva kosa, brate, ja skinem kosu i ukradu mi je. 500 grama te kosa mi je ukradu. Ovde. Ne, baš gledam ovde kad moj krevet je bio u trojici tu gde si ti i svi su isto tako bili spojeni. Iznad su bile police i u kutiji jednoj sam stavila, a na toj kutiji stoji, ne znam, 5 kutija. Ja ne znam koja je uopšte išla, pretpostavljam da je Miljan, preko kreveta, gde je, ko je video da sam ja stavljala. Sam ja u stvari često tu kosu negovala, ja sam je vadila iz kutije ulje, češljala, ja sam stvarno vodila račun o toj kosi. Ne znam, da uzmem samo da nađem dobrog frizera u Beogradu. To je najbitnije. Ja mislim, kad nađeš dobrog frizera u Beogradu, nema. To imaš Gagiša, imaš ovaj, Cecin, imaš Boki. Ja jedem redovno kod ovog Stevana tamo. Pa ja sam tamo išla na neke treninge na struje i to sranje i to. Ovaj, on je tamo. On je u Hajatu.
Friza mi. Da nađem samo dobrog frizera da mi uradi. Ali on je skup. Po njega dolazi svi poznati. A čula sam, ne znam ko mi je rekao, da Alex Nikolić, da može da se iznajme klipse kod da, njenog... Da, kod njega može kako se zove njen frizer? Boris? Ne, da. Da, Boris. Boris. I da iznajmim klipse. A to može isto i kod Stevana. Mada, ne znam, generalno... Stevan ima baš dobri klips. Baš. Da, ali ne znaš kako ti je... po njega... To ti je jedino pred izlazak da vidiš šta ćeš ako ćeš te klipse da iznajmljuješ, pa da tvoja mama ili neko... Da, to mora neko da zove. Da. Da ti kod svakog frizera ne znam. Ne znam, kod svih ovih dobrih frizera koliko... teško da dođeš do termina. Pa tako znam. Brzo. Koliko košta inače da se kupe klips? Imaš ono Aleksandri. A koliko je da se iznajme? Koliko može? Svaki frizer pravi klipse. Razumeš? Da. Ja sad ne znam, meni su stigle, ali meni mimo to u kosu razjebala. Ja je davala da nosi. Bila mi je kao minina kad je došla. Brate... Ona sušila na radijatoru, bolestit izgoralo se. Meni je Ermina pustila li. Onda samo nekom da kažem da mi to pred izla... Ali samo da li će da pogode moju nijansu? Kako neće da pogodi, pazno. Vidi se. Evo tu neke pune matematike. I nisi ti plavuša pa da sad... Da moraš nijanse da pogađaš. Ne bi da bude onako različit. I da ti uzme malo svetlije, a kad se isfenira, to se ne vidi. Pa da, naprimjer, da kažem samo tamno brown. Pa da. Tamno brown, da mi se to, da mi ili kupe ili iznajme. I samo da uzmem da se isfeniram. Šminker, nokte, ako stignem da uradim. I to je to, da nakupim neku haljinu ili, mada ne nose mi se haljine više. Ja... No to jer smo govorili odmah kada izađemo sutradan da idemo u dizel. Da uzmemo nešto. Ali sve šljampavo to, nekakve haljine, više nisam u tom fazonu, ali neka dobra gilja. Prošle godine sam bila u onom drečavom i imala sam neke pradine zelene štikle i ono pederuša, neka luda frizura. Da sam bila ko Nikolija, taj fazon. Ma samo da izađem ako treba, ne treba mi ništa zapravo, samo da izađemo da. Ja sam u Tutinu uradila najbolju kosu. Prepošle godine sa Koponika kad sam se vraćala. Kako dobro kosu imaju dolu na ovom pasadu. Brate, ima u... Gde je to mesto, Bože? Kako što je dojela? Stao mi je mozak, ne funkcioniše mi uopšte. Ne da ga jebeš, nema se tu. Ne biti. Jer sad kad krenu pitanja starih zadugara... Uspuno. Ti se ne opterećujem ništa oko toga, svi se opterećujem. Pa ne, meni je uzbudljivo, zanimljivo kako će sve to da izgleda. Ne znam da li će to biti umjesto pitanja gledalaca, jel? Ne? U utorak i subota. Preko dana, da. To će vjerovatno od ove nedelje da krene. Ja idem kod mog bokija, kod ove parka. Samo preko dana, posle džehve. Ajmo svi za sto, uspomene. Frizer i zubar se nikad ne menju. Ti opšte postate izraz. Da. Dok ne promeniš, vala sve frizere, dok ne nađeš pravog. Najbolje po preporuci, eto. Šta znam. Aleksandra Subotić ima dobru kosu. Kad je ušla. Jes. Imala i Maja. Maja je imala isto dobro. Ona je radila kod nekog... Tara isto. Kod Makija, pa ona Makija. Njegov ono lice. Ja dok sam bila plava, jao Bože, ja sam imala muke da istajem. Plava? Ja nema kome nisam pisala, neke boje tražila. To je katastrofa bila. Plavuša si bila? Dobro, dugo sam bila plava. Ali najviše volim da radim afro kikice. Mene sve nešto, to ću ja kod Tijane da idem kod Jacksona više devojke. A ja ću radim ovu, ono kao indi što je imala, tako ću frizuru napraviti za završu.
ja ću ići da uradim afrokikice kod nje, kako ona dogradnja. To ću lepo da odradim crne i neku boju ispod rečavu da mi stavim, samo dva reda. Bože, da ćeš ti ikad biti normalna? Da. Aj, ne znam ja šta ću. Imam moju boju kose, neću da menjam. Kosu, ja sam, sjeću se prošle godine kad sam skinula sve, ja sam imala najlepšu boju kose, meni je zato ovo, viš koliko mi je ovo svetlije od ovoga, od limuna, kad se sunče, nacidiš limun i mažeš limun na kosu, tako ti posvetli kosu. Meni se sviđa ova moja boja, nek ostane tako, samo ću nešto da... Znači si ja tako pričam i na kraju bude plavuša, kao neću da menjam više sobe. Ja, Zoki. Pa ne, ne, ono, to ne da. Odmah sam, Aleks, samo čuvaj mi viljušku i tanjer, jer nemamo, imamo dve viljuške sam. Odu da legnemo, šta da radimo? Ja čekam da osušimo kosu, ruke. Cijela noć je onako da blejimo. Sada ti žao. Idemo za kečup. Idemo za kečup. Pa što nisi rekla za kečup?